kako nam je bilo fino sinoć. A znam. Ti si prava cura. A hej, tako sam ja kad se zaljubim. Ja tebe baš volim, najviše na svijetu. Kud ćemo ići, ti si mi govorio da će mi ići nekuda noćas. Pa vodim te ja u kino da gledamo jedan film. Aha, pa može, ali evo, ja sad ode autom pa ode se spremiti pa ćemo se onda čuti. Pa može, duše moje, haj, ja ću doći kod tebe. Ode ja. Aj vidimo se, volim te. Nek sam otišla, brate, pa da na rahat prnim ne moraš od onoga. Jest lakše. Lakša sam 5 kila. Oj, zaboravio si me nešto reći. Ti otvori još, moram ti nešto reći, ljubavi. Šta ovo smrdi? Šta je ovo, Bože, sačuvaj? Šta si ti jela, Bog? Jebote, ubao sam čuj. Bježim ja odavde. Jesi li to